Dobro jutro, tačnije, dobar dan. Evo jutro nam prelazi u dobar dan. Mi smo na Cvetnom trgu. Moja sagovornica je umetnica, slikarka Jelena Dimitrijević. Jelena? Jelena. Šta se? Jovana, izvini. Jovana, Jelena, Sve koleginicu okej, smo Jelena, imali. Bojana, sve okej. Nešto danas u 17 časova se lepo dešava. Reci nam 19. više, 19. Mene je sunce opilo. Dobro, ja sam rekla da ću biti u galeriji tek u 17 časova. Dobro. Naime, u 19 časova na Kosančićevom vencu. Broj 3 je izložba mojih slika, moja prva samostalna izložba. Tako da bit će otvorena do 19. oktobra. Pa ko bude želeo da prošete, da vidi, može slobodno da se vrati. Šta to svi oni koji, evo, koji budu imali želju da dođu i da prošetaju, šta mogu da vide? Slike su vrlo čudne, opisala si mi malo pre. Pa slike mogu da vide, to u stvari su ikone, ali nisu ikone, jer nisu kanonske ikone. Slike su ulje na platnu i to je u suštini predstavljena vera onako kako je ja osjećam. Na neki moj način, moj neki unutrašnji osjećaj. U suštini to je nekako povezana vera i ljubav, a način na koji sam radila sve to nije bila unapred razrađena ideja, nego jednostavno volim skice i crteže iz jednog poteza i onda je sve iz toga krenulo, kako sam radila skice iz jednog poteza i zato su ti izduženi vratovi. Malo meni se to dopalo i onda sam samo to prenala na platno. Odakle ti inspiracija? Šta je to došlo? Kako jedan umetnik nađe i gde nađe inspiraciju? Pa u suštini inspiracija je negde svuda oko nas, ali mislim da je samom čoveku najveća inspiracija. Uvek je potreban neki moment, nešto da vas inspiriše, ali generalno sam život, ljubav, vera, lepota, sve je to nekako inspiracija. Da ponovimo još jednom, od kad do kad svi oni koji budu želeli da dođu da vide, od kad traje izložba? Pa znači od danas, večeras je otvaranje u 19 časova do 19. oktobra. Kosančiće Venac broj 3. I naravno slike mogu da se kupe. Tako je, naravno. Hvala mnogo. Hvala vama, prijetno. Iskoristite ovaj dan, iskoristite datum, uživajte u lepom vremenu, pa šta je ako sutra bude pala kiša, kišobrane raširite i uživajte i u kiši, zna nekada bude i romantična.